Posle dvonedeljne pauze zbog finalnog turnira Kupa Radivoja Koraća, drugoligaši nastavljaju borbi u play-offu za plasman u Košarkašku ligu Srbije. Vikend otvaraju, sutra Radnik i Košarkaški klub Pirot utakmicom u Surdulici. Po trenutnom plasmanu, KK Pirot je blagi favorit, ali iskusni Nikola Đonlić ističe da u ovom takmičenju nema pravih favorita. Sigurno neće poceniti rivala i pokušaće da ostvare svoj zacrtani cilj. Ekipa Surdulice dokazala da je dobar protivnik i da zaslužuju mesto u ovoj ligi. Prvi deo sezone su odigrali na jako visokom nivou. Ostali su bez jednog od glavnih igrača, koji je bio glavni pokretač te ekipe. Bez obzira na to, mi smo, kako ste rekli, iako je bila pauza zbog kupa, mi smo te dve nedelje vredno trenirali, pripremali se za utakmicu. Na papiru možda se to nazove lakši protivnik, ali mi ne smemo da ih podcenimo, pogotovo što igraju kući, igraju sjajno kući, imaju dobru atmosferu tamo i među igračima i sa publikom. Mi idemo tamo spremni, naravno, da uzmemo ta dva boda i da nastavimo ovaj pobednički niz u play-offu i naš zacrtani cilj. I trener Pirota Zoran Milovanović ističe da je Radnik iz Surdulice sasvim zaslužen u play-offu. Njegovi poleni imaće težak zadatak da ostvare novu pobedu. To da smo favoriti, možda, kako bih rekao, po tabeli ili nešto ovako, oni su jako ozbiljna ekipa, iskusna, igraju tvrdo kući, fizički zahtevni, tako da ćemo morati i mi da odgovorimo na te njihove performanse i da probamo da to uvedemo u neku igru koja nama odgovara. Vi volite da kažete, kada protivnik uđe u naš ritam, mi se pitamo. Pa tako je, mi smo i sada upravo pričali i rekli da je to još uvek imamo kapacitet da utakmicu vodimo na način da naša igra može puno toga da odluči i mi znamo šta želimo i ove neke sisteme naše koje sprovodimo čitave sezone, igraćemo normalno na isti način. Protivnik, ja volim da se protivnik prilagođava nama, a ne mi njemu, tako da ćemo probati i ovu utakmicu da igramo na taj način. Ti spremni, kakav je taj zdravstveni Milton? Pa realno je, imali smo, kako kaže, za ono prošlo nekih manjih povreda, sada smo zdravi, ova pauza treća jubilarna, nema ih više, je na neki način dobrodošla da... Jedina korist od ove pauze je što je bilo vremena da se konsoliduju redovi. Svi u našem timu su zdravi i spremni za ovaj meč. Utakmica u Surdulici, Radnik Košarkaški klub Pirot igra se sutra od 18:30.